Pa nekoliko ljudi se skupilo. Nema za Reala, nema
na kolonu, a išao sam tu. Znači, imaju i druge stvari koje nas mogu okupiti. A ono što nas treba okupiti jeste da konačno shvate da nam ne mogu uzimati slobodu. Da onaj koji je spreman žrtvovati slobodu radi sigurnosti nije zaslužio ni jedno ni drugo. Ovo je samo gruda koja se treba zapotrebati.
imati konačno u ovoj zemlji jedan normalan zdrav život. Živi, čujete li se? Hvala svima.